radno budvi ovog leta, da li stižeš da se odmoriš i da li se kupaš? Ne, stvarno nemam vremena, radim svake noći, tako da šta ti kažem, ali meni je lepo, ja volim to. A pored mene, da li ti prilaze i drugi ljudi da se slikaju, da se upoznaju? Prilaze, normalno, da, mislim, i drago mi je što je to tako, jer nekako stvarno se osjeti da ljudi primete kad je neko, pa hajde, ne mogu da kažem normalan u svom slučaju, ali kad je neko tako, kako da ti kažem, okej sa tim stvarima, da možeš normalno da priđeš, da normalno se upoznaš, slikaš, tako da stvarno mi je drago što me tako doživljavaju i što normalno, nesmetano priđu, slikaju se, popričaju sa mnom, stvarno mi je puno srce zbog toga. Sad si na nastupima stvarno osjeti ta energija, tako da čekate da vidite haos večeras u ambijentu. Ti si bila u restoranu, da tako kažem, i na jednoj privatnoj plaži restorana, a ovako kada biraš da ideš sa prijateljima negdje ili sama možda, da li su to neke skrivene plaže, da li ideš na javna mesta? Sad mi reci gde da te nađemo. Ne, mislim, ja nemam problem s tim da moram sad kao da bežim negde privatno i to, ali ponekad volim da se malo sklonim, ja bi najradije da imam svoju neku plažu gde mogu normalno da se sunčam i da se kupam i to je to, ali generalno stvarno meni ljudi nikada nisu ni smetali, ja volim da budem među ljude i nekako šta ti kažem, nisam neko ko sad beži sad, eto i ti si me videla, tako da nisam pobegla daleko. Imam predlog, kupiš onda neku vilu, te vile imaju privatan izlaz na plažu i to je to. Jeste, i dođemo onda, radimo intervju i svi znaju gde mi je onda ta privatna kuća. Šalim se, može, ko zna, možda sledeće godine kupim nešto u Budvi. Pa da li to planiraš ili si to sad samo onako? Ne planiram, ne, nego mi je lepo ovde, pa bi stvarno voljela da imam nešto svoje. Mnoge tvoje kolegnice imaju brodiće, jahte, da li bi ti to možda voljela, da li planiraš? Pa ja bi voljela, ali nemam. Voljela bi svakako, pa da, mislim. Radit ćemo. Ali čekaj, zar to nije dobro ulaganje? Ti si ovde, na primjer, dve nedelje, onda se ti voziš, onda kad nisi tu ti to iznajmiš, što Dara je, na primjer, svoju prodala. Imala je dve, pa je prodala. Eto, vidiš, ti sve znaš. Ja ne znam ništa od toga, ali super. Znači, Dara radi dobar biznis, bravo. A gdje ti najviše trošiš pare? Gdje ih ulažeš? Pa sad trenutno nigde. Uglavnom ja trošim na garderobu, to je moj najveći problem, jer ja mnogo volim garderobu. A s obzirom da sam ovde tri nedelje, stvarno, eto, to je jedini sad razlog zašto ja trošim zapravo pare. Ja radim svake noći i onda bukvalno nemam na šta osim na hranu i na garderobu. A da li možda planiraš, pričala si o tome kako sada zarađuješ manje zato što ulažeš sav novac u karijeru? Pa jeste, mislim, prosto nema tu šta da se krije. Mislim, kada si u grupi i kad neko drugi misli o svim tim stvarima, naravno da ti je lakše. Ali ja sam nekako specifična po tom pitanju jer ja uopšte ne želim dinara. Ja volim da uložim sve pare u karijeru, novu pesmu, nov spot, da sve to valja. Ja sam neko ko jednu pesmu snima bukvalno 300 puta. Znači, Nemanja Antonić mene istera iz studija u 5 ujutru i kaže, man Ivka, super je ovo, izađi. Ili ako snimam neki spot, ako ne valja, ja bacam sve u vodu i krenem ponovo. Tako da to je, a to na primjer u grupi nije bio slučaj. Jer prosto imaš još dve žene pored sebe i snimiš spot, valja, to sve je super, a i ovde tražim dlaku u jajetu. Tako da jeste stvarno, sve to košta normalno. Tako da jeste sad je takva situacija. Znači ništa od privatnih aviona i jahti, nemam šta da izdajem. Nikad se ne zna, nemoj reći nikad. A da li prihvataš bakšiš, na primer? Bakšiš? Pa nema ga na mojim nastupima. Mislim, ja stvarno u repertoaru imam i dosta i narodnjaka i sve ovo modernije što se sluša i stvarno je raznovrsan repertoar, ali ne praktikujem. Mislim, to je uglavnom imaš na privatnim proslavama, tako da sad nisam ih imala. Tokom letnje sezone svi ste ovde, da kažem, u Budvi. Da imaš jedan dan slobodan, na čiji nastup bi otišla? I to sam komentarisala, rekla sam Aleksandra Prijović, ali tako? Da, otišla bi svakako, otišla bi naravno da vidim i neku svoju koleginicu, Sanju, Kseniju, ako neko tu ima nastupa, znam da imaju. Ne znam koji još tu. Ima ih dosta, puni su u billboardi, ali stvarno otišla bi na svačiji nastup. Bi stvarno. Da li se ja malo provedem. Kako izgleda to kad se ti provodiš? Ludo i nezaboravno. Vidi, ja se na svojim nastupima stvarno dobro provedem i nekako meni je najbitnije da ja se dobro provodim, da mogu to da prenesem publici. Tako da meni je svako veća žurka. Da li si se možda čula sa Sanjom, koliko znam, ona je ovde? Da li stižete da se čujete, vidite? Ja mislim da ona trenutno nije ovde, mislim da je trenutno u Hrvatskoj. Kad je ona otišla, ja sam došla, tako da nismo ni u istom smeštaju, nismo se videle. A stvarno radi punom parom, normalno.
A da li bi mogla, evo, rekla, to sam baš i nju pitala, da li postoje oni momenti kada ti je žao što više niste grupa, da li postoje ono kad kažeš hvala Bogu pa nismo, njoj sam napomenula to što, na primjer, ona sad može više da jede, nije tu Ksenija. Ona sad može, Kseniju ne uzima. A ne znam, znaš šta, biti u grupi ima svoje mane, ima svoje prednosti. Isto tako kada se solo izvođač, to ima svoje mane, svoje prednosti. Ja sam nekako se navikla, je to prosto, da sad radim sama, verujem da su i one, tako da ne znam, nema nešto što mi sad posebno fali, mislim, je to možda samo te naše neke, ne znam, ono, zezancije po kombiju, jer mi smo živele bukvalno u kombiju, to je nama bila druga kuća, tako da je to možda to, ali ne znam. Ne znam za šta bi ti izdvojila. Hrana mi ne fali. Čak i izbegavam sad posljednjih dana. Da li si od onih sad u ovim letnjim periodima jako je vruće, da ti treba partner ili ne, previše je vruće, ne treba ti niko? Pa ja imam pored sebe svoju ekipu, iskreno ti kažem, ne znam kad bi imala partnera, stvarno, ali stvarno. I spremam sada neke nove projekte, neke nove pesmice, tako da čim se vratim u Beograd, kreće to. Nemam vremena za partnera. Znači nije do vrućine, nego do vremena? Nije do vrućine, nema, niko mi ne prilazi. To sad kao postao kao kliše, više ne smem to ne da kažem, majke mi. Više me sramota, kao fazono biće Ivana samo priča o tome kako niko ne prilazi, a stvarno je takva situacija. Ja nemam glasa više, izvini, pola kao me ne čuješ. Da napravimo sad neki apel, zašto da mi odgovore, zašto ti ne prilazi? Jeste, neka ti odgovore, nemam pojma, moraš da intervjuješ, pa ti kad saznaš dođi da mi javiš. Sad na nastupu, da, sad dobom, pa kao što da, ne prilazi. Da, kao šta je problem? Ne možda ljudi misle da sam ja previše tako rezervisana osoba i da je nemoguće meni priča, ali ja sam stvarno jedna zapravo normalna devojka. Mislim, ako mogu to za sebe da kažem, ali to kažu i drugi ljudi i prosto svako ko dođe na moj nastup, evo baš sam skoro izbacila neki snimak gde smo se mi provodili posle nastupa u istom tom disko klubu gde smo radili, tako da stvarno ljudi vide, ono kad dođe kažu, jao pa ti si zapravo normalna, ne znam, možda ih odbijemo i ne znam šta fizički izgled, ne znam šta je problem kod mene, ali stvarno nemam problem s tim da mi neko priđe, slobodno.